dušom telom, najviše na svetu celom, da je ljubi dušom telom, najviše na svetu celom. Unuk, deda, otac, majka, svi mi da je život bajka, ali život vrlo često skusne stvari kao testo. Pa ne traje sve što traje i ne laje sve što laje, al nek traje dokle traje i nek laje. Zvezdanu. Je li Zvezdana tvoja sestrica? Ne, to je Radivojeva sestrica. A ko je Radivoj? Radivoj je Ujkin konj. Ujkin konj? Jao, što je. A ti, Miloše? A ja najviše na svijetu volim mog dedu Mucu. Najviše na svijetu će on. Bre, 15-ica nije izašla od septembra. A devetka? E, to je već druga situacija. Radiš kad dobiješ se. Pa, sve ću da vas tužim. Vidi njega. Daj mi malo konja. Ajde, bre, ajde. Pa gdje što nesrećniče? E, pa gdje sad sa kraljicom, ha? Šeh, šuh, ha? Ha? Ja tamo radim, ljudi, 4-0. 4-0. Ti ne znaš, bre, Sirotkoviću, da je šah naša jevrejska igra. Piši tamo 4-0 danas. Čini mi se da mi se sin i snaha razvode. E da ga jebe. Pa kako majku, gimnazijska ljubav. Mi svetlaci udaraju na oči. Pa gde ćeš sad? Pa sedi, sedi bre. Idem da prošetam. Pa ću pomalog. Slušaj, zvaću te ja večeras. Kako ću ja bez tog deteta?
to samo Bog zna. Daj još jedan pelinkovac. I briši ovaj današnji rezultat. Da je kuvarica rekla da je sve dopadan. Priznanica za sljedeći mjesec. To mora da je nesporazum. Pa to za Maju. Ali vaša snaja je ispisala malog, pre par dana. Miloš ostaje samo do prvog. Znate, Miloš je danas rekao da vas voli najviše na svetu. Celom. Gusko jedno. Molim? Jo, izvinite, molim vas. Jesam ja to vama, ja to samo gađam sama za sebe. Tako davnoga vremena, dakle, usađena je u ljude ljubav jednoga prema drugome. Ona ih sastavlja u prvobitnu prirodu i teži od dvoga napravi jedno i tako da isceli prirodu ljudsku. Od nas, dakle, jeste samo prepolovljeno znamenje od jednoga čoveka, jer smo rasečeni kao svoje, postali dvoje iz jednoga,
i otuda svaki uvek traži drugo znamenje koje mu odgovara. Jer tome je uzrok to što je prvobitna naša priroda bila takva i što smo bili celi. Dakle, žudnja za celinom i lovu na nju, ime je ljubav. Počimo? Još malo. Hajde, hajde, vreme. Hoćeš da ti mama ispriča priču? Neka, dedić. Ajde, majka. Nema više. Onda još jednu stranu iz Malog princa. A moj crtež nije predstavljao šešir. Prikazivao je zmijskog cara koji vari slona. Potom sam nacrtao zmijskog cara iznutra, ne bi li odrasle osobe shvatile. Njima uvek treba objašnjavati. Vesna, izbroj do 10, još uvek ima vremena. Izbrojala sam ja do 100, do 1000. Malo, nećeš dobiti mu ludilu. Odrasle osobe nikada ništa ne shvataju same. A deci je zamorno da im sve u dilj pružaju objašnjenje. Čiča, biče i gotovo priča. Da mi dete dok mu je ajde. Majka po avionima i aerodromskim hotelima vaspitala tašta džiberka i pijani vatrogasac, to zajebi. Zašto? Zato što neću da mi dete govori prsi šeš, trčuj radu, jebe se nas! Bolje da ga vaspitava pijani deda nego pijani otac. Pa makar je taj deda i samo vatrogasac. Ti ćeš za nekog da kažeš da je pijanica. Ti! Tebi koža smrdi na alkohol. Vinske mušice ti lete oko usta. Dosta! Dosta! Dosta, mi ćemo sad preći na jebanje majke, a posle na šamare. Ma jebem ja tebi, mamicu! U, jak si mi ti jebač. Na rečima. Ono, u čemu si oskudevala kod mene, dobijala si od pilota, a i poneki putnik se ogrebao. Da. To da vratiš da ti ja kiču ne polovim, to si ovde zatekla kad si došla. Ovo nisam. Je li to od Bečke ili londonske klijentele? Od briselske. Ostalo, to se tebe više ne tiče. Zgužvaću te ko novine, mamicu ti jebe! Ma pusti me! Ne, to ne tiče! Pusti me! Sve što ti radila, si bilo sa mnom, mami će mi... Ma, pusti me! Pusti me, jesi poludeo! Ne vredi kad ja opet sve čujem. Kad misliš da odeš?
Ujutro čim se mali probudi. Gde smo pogrešili? Samo u jednom, Zlato. U izboru partnera. Možda bi... Mislim, puno ljudi je ponovo počelo. Nemoj da ideš ako Boga znaš. Prestaću da pijem deteta mi ovog našeg. Ne mogu ja bez vas ni dana. Tri put meri jednom srce. Imate to krasno dete, nema mu para. Ja sam se za ovih 40 godina učiteljevanja i profesure bar nagledao dece. Ni jednomu nije ni prineti. Ne, što je moj unuk. To kažu svi. I Moša Dim, i Toza Burek, i... Svi. Izvinite se jedno drugo, menjajte se, brate, prilagođavajte. Ništa lakše nego razvesti se. Da nije to dete razvod, Bože moj, pa, i to je za ljude. Ali i to tek onda kad ne može više, kad dogori do nokata. Dogorelo je. Intelektualci ste oboje, školovani ljudi. Problemi se rešavaju, ne izbegavaju se. Ni jedan se nije rešio izbjegavanjem. Razvod je izbjegavanje problema. Šta misliš, ćeri? Da je lako biti raspuštenica? Znam ja. Ti luda glavo, baci tu rakiju. Ja bih, kad je dete u pitanju, ostavio i vazduh. Dođu krize pa prođu. Idu debele iza mršavih krava. Daće Bog, dobit će i on posao u struci. Neće ni on večito biti šofer. Šta sad treba? Ko trgovci da inventarišete gaće i kašike, koje je čije? To je već urađeno. Dobro, a kome će dete? Na porcije? Meni. Malo sutra.
Danas idem samo do Dubrovnika, a večeras dolazim po malog i po stvari. Razmisli ti, ćeri, do večeras. Dugački dan. Doviđenja. Bravo. Ako leta došlo do gubitka pritiska u kabini, maske sa kiseonikom bi automatski ispale iz kutije iznad vašeg sedišta. U tom slučaju odmah ugasite cigaretu, povucite masku na dole i priljubite uz lice tako da vam pokriva nos i usta. Pričvrstite elastičnu traku oko glave. Hvala. Ladies and gentlemen, should at any time during the flight be a loss of pressure in the cabin, the oxygen mask would automatically fall out of the box above your seat. In this case, please put out your cigarette immediately, pull your mask down and press it firmly over your mouth and nose. Adjust the elastic band around your head. Thank you. Zdravo, zdravo. Blago tebi. Jesi vreda možda? Ništa. Konjak sa kišom. Ti? Isto. Ti? Kafa. Kafa. Pa ti je, nisi bolestan. Vozi me kod mame, molim te. Znaš šta, pa to je isto kao sa zubarom. Što duže odlažeš, sve je bolnije. Luka, molim te. Dobro, dobro, kako hoćeš. Je m'excuse.
Grijan je sveteo, još 8. Malog neće dobiti, pa makar morao da je odrobijam. Niste mogli da živite kod ljudi. Barem se kod ljudi osjećate. Pa ako je tako, sine, onda sutra sa ocem po stvari i dete i to je gotova stvar. A šta je sutra? Subota. Subota. Mhm. E sad, ajmo na spavanje. Sine, ljudi se vole pa se posvađaju. Prestanu se voliti. Razumeš? Ti, na primjer, imaš druga nekog u obdaništu pa se igraš sa njim. Onda se posvađaš. Pa se posle više ne igraš. Razumeš? Petar me je ujao za rame. Eto, vidiš. Ti ćeš dolaziti ovamo kod dede i tate. Ali ja i Peta smo se pomirili. Sad smo mi najbolji drugari u školici. Čas na reč pita i učiteljicu. Ti više voleo da živiš ovde sa tatom i dedom i sa mamom? Hoću nešto da ti kažem. Mogli ste bar ovog danas da ga poštedi. Sad me dobro slušaj, nemoj toga što da ne razumeš. Molim. Da. Ja mislim da bi bilo
bolje da dete ostane ovde. Otac ti dosta pije. Prija je jedna, ako smo objektivni, priprosta žena. Ti si stalno van kuće, posao ti je takav. Ja mislim da bi mu bilo bolje ovde, sigurno. Ti možeš da ga uzmeš kad god hoćeš. Samo mi javiš, ja ću ga dovesti. Gde god kažeš. Dete vam je pametno, ko zora, šteta bi bilo. Da li razumeš šta hoću da kažem, majka mu stara? Šteta bi bilo da ga moj pijeni otac i priprosta i glupa majka upropaste i zapuste. Ne, nisam ja to tako mislio. Jedva sam ubedio Dejana da ti ga danas da bez scena i to zbog malog. Na sudu ćete se otimati oko njega ko poslednje protuve. Bolje će mu biti ovde. Ptice ćemo da pomuzemo ako treba. Ti i onako stalno letiš. Navikao je ovde. Mama, mogu da povedem i Lajku? Nemoj sreće, Lajka je ovde navikla. Ti ćeš s njom igrati kad budeš ovde dolazio. Šta bi želeo za rođendan? Ja sam bio dobar. Jako. Najbolji. Hoću da se vi pomirite, kao ja i Petar. Mir, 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 niko nije kriv, ava, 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 niko nije krava. Malo ti, malo ja, pa ćemo se voleti, ukusno drženje, slatko pomirenje. Znaš da te volim najviše na svetu. Cijelom? Cijelom. Da znaš da ja tebe volim najviše na svetu, cijelom. Idemo! Ogate, ja ću vas mozule! Miloš! Ja ću vas mozule! Miloše! Da vas tužim, ali mogu svima da vičem piće! Ajde, ajde, ajde. 6 petica i 34. Ej, ima da razjebem bank. Nezvao se ja Svetozar Anitović. Spani koža, burek. Diri, diri. E, baš si lude, treće, ovo je svoje, a? Evo vidi. Jeste, jeste, jeste. E, lude si, sreće je koga bi, a? A dobro ti opalno. Evo, evo, evo. Evo, dalo jedno. Što
što me ovako glava boli, majko. Pa i me ne bi bolela da me neko lipači sa 6-1. Šopaj. Trgnem se noću da ga pokrijem. Onda vidim da ga nema. Sin? Mislio sam da je jači. Kad je suđenje? U sredu. Brzo, majku. Podnela je Snajka ranije zahtev za razvod, mnogo ranije. Bivša Snajka. Mlad je. Ozdravit će. Jesi bio kod malog? Daj čašu vode. Da. I Predinkovac. Mucula Vesna i Mucula Dejan. Omena. Kao intelektualce i...